Obrnuto. Što nije meni hladno i tebe. Da. Ne, nisam to rekla. A? Nisi to rekla. Ne. Ne, obrnuto. Meni uvijek da smo ići više u mrak. Zato što ne znam nikako se ubiješ u mraku. Poslije neće nikom. Ja, okay. Dođe ovako ništa da te pitam. Znam. Mislim. Das ist meine Chef. Geht dann durch. Dann, 2-3 Tage vor das war ruhig. Ja sam 6 mogu napraviti istu paru sa manje troškove, no sam već sad 10 dana. Drugo je sad ali ja već stavim govorim. Kad držim ruku, da počačka, da štavamo i bolje. Daj. Lipo je piti i živiti. Samo da nam Bog da. I to tamo bio sa jednom na toj pasteli. Ma mislim, stvarno ono zakon. Nisam se nije ovario. A dobro, ne bom se ljubio. Vidim 10 na dugu motivu. Kada biti ne gleda ništa. Može. Stroje. Kako ste vi? I Dalmatinka govori, kad je to šojka? Kad je to šojka? Šta ne znaš šta je šojka? Ne, govori, tak. I on se misli i govori, znaš šta je gavran? Znam, 5 ovo je žena. Kaže, popčine grače pore, ja i on uležnjam. I nevajko ga pušta. Da sam isto bio jedno vrijeme kraja. Pa
Sestra je dalje. Snimali gnjance i Metulinca. Povijesni događaj. Bratstvo i jedinstvo. Stara garda, 83 godine. 83. Generacijski iz razreda A 27. učke škola. A 27.11. 58 godina u pravu. Ćao. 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 Evo onda ćemo nešto pokazati. Više ova slika mi Imate neku rasnu to? Ništa. To je sve. Ovo je snimano pored prozora. Signorina, cioè vi ste perdut? Sad je on isto to će osvojati, ja. Polidovi, mušići, trbuški. Gremo čast.